Oporeko. Ja znam ko si. Po zvonu što se zadužbina Nemanjićkih pela. Po jasnosti njegova glas. I po tome što me od Studenice do Mileševa pradedovi gledaju s ikonostasa. I što svaki u ruci drži hram. Da cveta i da rodi. I onda ti budeš moj par. Neću, rekao je Fjord. Moraš, rekao sam ja. Neću, rekao je Fjord. Moraš, rekao sam ja. Onda je Filip rekao, požuri. Onda sam ja požuri. Kunem se, rekao sam ja. Kunem se, rekao je Filip. Daću, da li me brini i čudi, jer me spopalo u 12. Možda će neko reći. Kako? Pa to je vrlo zabrinjujuće. A neko će brisnuti. Ju, naopako, sa 12 godina. Nemoguće. Otkud šmrkavici to osjećanje? Glupost, to su peštarije. Treba uvesti vanredno stanje i zabraniti slične igralije. A zar ste sad u svojoj glavi jednu biblioteku? To je biblioteka mojih misli. I ja sam jedini član. I niko više nema člansku kartu. Ja vodim kartoteku, uređujem rafove, izbacujem stare i ubacujem nove snove, i sve mi je kao pod konac. A ko je tebi dao pravo da čitaš moje misli?